Evo, došli smo posle dužeg vremena da obiđemo stanje na regionalnoj deponiji Pirot. Mislim da i vizualno može da se vidi da je stanje više nego zadovoljavajuće, ali nije to jedini razlog. Došli smo da čujemo šta se planira i šta ćemo raditi u narednom periodu. Dakle, ovde će u narednom periodu da se radi proširenje deponije, s obzirom da je postojeći prostor za odlaganje smeća već pri kraju, može da se koristi još nekoliko godina i mi ne želimo da čekamo da se to ispuni, nego želimo da pravimo razvojne planove za naredne godine. Da bi to omogućili, ovde će se raditi dva armirano betonska kolektora za sprovođenje podzemnih voda. Hoćemo da vidimo kako se ugrađuju piezometri, 5 komada će biti ugrađeno za ispitivanje kvaliteta podzemnih voda. To trenutno, koliko sam obavešten, nema ni jedna regionalna deponija u Srbiji. Mi želimo da naša regionalna deponija bude najbolja i da po ekološkim standardima bude onakva kako je prave u Evropi. Pored toga, u doglednom periodu treba da se rade projekti za sekundarnu separaciju otpada, dakle da otpad koji ovde bude dovožen ne bude odmah i odlagan, nego da se vrši separacija. Sada se vrši separacija na jednom manjem, da kažem, primitivnom nivou. I za bio masu i za bio otpad treba da se pravi kompostana. To su planovi pravi regionalne deponije i ja se nadam da će oni biti ostvareni delimično već ove godine, a sigurno u narednih godinu, dve. I na taj način ćemo i pojeftiniti funkcionisanje regionalne deponije, produžiti vek trajanja i zbrinuti otpad za čitav region Pirota u narednih nekoliko decenija na vrlo kvalitetan način. Hoćemo sad to da obiđemo, s obzirom da su neke aktivnosti već počele da se rade, kao što je ugradnja tih piezometara, kao što je osposobljavanje nekih drugih funkcija koje nisu bile u sistemu i jednostavno da vidimo kako izgleda deponija. Neko to zamišlja sa brdom smeća koje smrdi, sa dimom koji se vijori, sa ne znam, svrakama okolo, kao što vidite, regionalna deponija je potpuno uklopljena u prostor i izgleda sasvim zadovoljavajuće.